članova Odbora za spoljne poslove i da odbor ima kvorum za odlučivanje. Pozdravljam gospođu Jelisavetu Čolanović, načelnicu Odeljenja za međunarodno-pravne poslove Ministarstva spoljnih poslova. Obaveštavam vas da sam ovu sednicu sazvala u roku kraćem od roka utvrđenog poslovnikom zbog potrebe da odbor hitno razmotri predlog odluke za davanje saglasnosti Vlade Republike Srbije za privremenu primenu sporazuma. Dobili ste saziv 51. sednice odbora sa predlogom dnevnog reda. Da li ima predloga za dopunu dnevnog reda? Pošto nema, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Ko je za? Konstatujem da je predloženi dnevni red usvojen jednog... Ne. Da ponovimo glasanje ili ne? Ne, nema potrebe, je bilo je već. Znači, konstatujem da je predloženi dnevni red usvojen jednoglasno, odnosno sa 10 glasova za. Dobili ste zapisnik sa 50. sednice odbora. Ukoliko nema primedbi, molim da se izjasnimo o zapisniku sa 50. sednice odbora. Konstatujem da je odbor usvojio zapisnik sa 50. sednice odbora sa 11 glasova za. Prelazimo na razmatranje prve tačke dnevnog reda. Sporazum između Vlade Republike Srbije i Vlade Mađarske o izmenama i dopunama sporazuma o graničnoj kontroli u drumskom, železničkom i vodnom saobraćaju. Ministarstvo spoljnih poslova je dostavilo tekst sporazuma sa zahtevom da u skladu sa članom 8 zakona o zaključivanju i izvršavanju međunarodnih ugovora donesemo odluku i damo saglasnost za privremenu primenu sporazuma do njegovog stupanja na snagu. Tekst sporazuma ste dobili u materijalima pred ovu sednicu. Sada dajem reč načelnici Odeljenja za međunarodno-pravne poslove Ministarstva spoljnih poslova da nam u kratkim crtama predstavi osnovu za zaključivanje ovog sporazuma. Izvolite. Otvorene su dva granična prelaza između Srbije i Mađarske, to je Subotica, Kelebija i Horgoš, Reske. Imajući u vidu da nas je mađarska strana objavila da će zatvoriti železnički prelaz Subotica, Kelebija od 1. avgusta 2022. godine u sklopu radova na modernizaciji pruge Beograd-Budimpešta, a imajući u vidu da na ovom drugom graničnom prelazu Horgoš-Kreske nije dozvoljen prelaz vozovima koji prevoze opasne materijale, ne postoji granična služba fitosanitarne i veterinarske inspekcije, neophodno je izmeniti postojeći pravni okvir koji reguliše saobraćaj na ovoj pruzi. Imajući u vidu napred navedeno, neophodno je što hitnije usaglašavanje izmene ovog sporazuma o graničnoj kontroli u drumskom, železničkom i vodnom saobraćaju, kako bi se obezbedio nesmetan železnički saobraćaj između države Republike Srbije i Mađarske i za vreme izvođenja radova na modernizaciji pruge Beograd-Budimpešta i time obezbedio se na prelazu Horgoš-Kreske nesmetani saobraćaj u oba pravca. Hvala. Otvaram diskusiju. Da li se neko od kolega javlja za reč? Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje odluku o davanju saglasnosti za privremenu primenu sporazuma. Konstatujem da je odluka usvojena jednoglasno sa 12 glasova za. Konstatujem da je Odbor za spoljne poslove u skladu sa članom 8 Zakona o zaključivanju i izvršavanju međunarodnih ugovora doneo odluku i dao saglasnost za privremenu primenu sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Mađarske o izmenama i dopunama sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Mađarske o graničnoj kontroli u drumskom, železničkom i vodnom saobraćaju do njegovog stupanja na snagu. Odluka će biti dostavljena Vladi Republike Srbije na dalju nadležnost i predsedniku Narodne skupštine radi informisanja. Hvala vam još jedan put. Prelazimo na razmatranje druge tačke dnevnog reda. To su realizovani parlamentarni kontakti. Odbor konstatuje zabeleške o realizovanim parlamentarnim kontaktima. I poslednja tačka dnevnog reda je razno. Da li se neko javlja za reč po ovoj tački? Ukoliko ne, zahvaljujem se svima na prisustvu i na učešću na sednici
i zaključujem 51. sednicu Odbora za spoljne poslove.